Mi sve uložimo maksimum napora da učenike pripremimo. Ima učenika koji žele, ima učenika koji ne žele da daju više nego što mogu u ovoj situaciji da bi došli do nekog saznanja. Taj motiv je kod nekih veći, kod nekih manji za učenjem i za postizanjem odgovarajućih rezultata. To po nama, a i po meni lično, mnogome zavisi i iz porodice. Kakve su ambicije i kakvu im poruku šalju roditelji ili društvo u celini. Koliko vredi to njihovo obrazovanje i znanje u našoj zemlji. Zato sam i rekao malo pre da je to jako, jako kompleksno pitanje i da zahteva veću debatu o tome, da bi došli do nekih pravih rešenja i saznanja. Verujem da ćemo kao i do sad i prošle godine i ove godine postići određene rezultate koje će moći, kojima će moći i učenici, i roditelji, a i mi lično da budemo, eto, da ne kažem zadovoljni, ja nikad nisam zadovoljan, uvek tražim više, jer može uvek više, ali s obzirom na okolnosti moramo da budemo zadovoljni. Verujem da će i testovi biti prilagođeni situaciji u kojoj se nalazimo, da bi sve učenike stavili u ravnopravan položaj, jer moram da istaknem da nisu baš imali svi mogućnost da prate online nastavu. Mi smo se potrudili, kod nas je vrlo mali broj učenika koji nije bio u situaciji da prati nastavu online. Ali ako pogledamo neke druge škole u našoj Srbiji, gde nema interneta, gde nema te mogućnosti, ima učenika koji su baš bili dosta na neki način uskraćeni da i vide učitelja, a kamoli da budu neposredno sa njim u interakciji. Da sačekamo, da vidimo, ja sam po prirodi realista i optimista, nikako pesimista, ali sad sam zabrinut za posljedice ove pandemije, za obrazovanje naše dece i, kao što sam rekao, za njihovu socijalizaciju.